A evo i kako je porodica za drugarke Ana Ćurčić i Zvezdan Slavnić ponovo su ušli u sukob sinoć nakon vrlo kratkog perioda mira. Zvezdan je pobesno zbog toga što se Ana udružila sa Majom Marinković, te shvatio kao provokaciju, pa je za bivšu suprugu čak rekao da je najveće zlo. Anina prva ljubav, biznismen Aca Bulić, posmatrao celu situaciju, sada se oglasio i otkrio da li i dalje podržava svoju devojku iz školskih dana, a potom je prokomentarisao i Zvezdana. On uvek ima moju podršku, vidim da je sada malo bolje, nije skroz, ali bolje nego pre. On uvek ima moju podršku i vetar u leđa. Jako mi je drago što vidim da se više ne plaši, kao i da osjeća da je skroz zaštićena, započeo je Aca. O Zvezdanu nemam šta da kažem, jasno se vidi da je izašao iz svih okvira ponašanja, kao i da je pogazio sve kodekse koje je mogao. Dodaje Bulić, a potom se osvrnuo na Anjinu porodicu. Sa Anjinom porodicom se redovno čuje, majko je sada na selu, lakše joj je od tamo da prati dešavanje zadruge. Sve spremamo da bude kako treba kad izađe i da ne brine ni o čemu. Ne viđemo se jer je ona tamo, ali se stalno čujemo telefonom, istakao je Aca za Pinker S.